Ovde sam pripremila osnovne sastojke koji mi trebaju danas za recept. Ovde imam jednu dimljenu svinjsku butkicu i imam pola kilograma šarenog pasulja. I prvo što ću raditi, pasulj ću staviti na kuvanje. Očišćeni i opran pasulj stavljam u šerpu i preliću sa hladnom vodom. Šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvaću 5 minuta. Dok čekam da voda proključa, iseći ću jednu dimljenu butkicu. Ne treba mi cela butkica, isekla sam 2 komada i sada ću iseći na manje kockice. Isekla sam meso i sada ću iseckati crni i beli luk. Iseckala sam i beli luk i sada ću izrendati jednu šargarepu. Nakon 5 minuta kuvanja odnosim da prospem vodu. Ovu prvu vodu bacam i pasulj ću isprati. To radimo da nas pasulj ne bi nadimao. I sada u čiste i oprane tegle sipat ću prvo pasulj. Ja ću vam pokazati u 2 tegle kako da pripremite. Vi naravno pripremite više jer je to rentabilnije. Tegle sa pasuljem napunite do pola. U teglu dodajem seckani luk. Dodajem rendanu šargarepu. Beli luk. I dodat ću mesa koliko može da stane u teglu. Dodat ću začine. Dodat ću pola kašičice soli. Pola kašičice suvog organskog začina. Bibera po ukusu i kašičicu crvene slatke mlevene paprike. Dodat ću posupenu kašiku 9% sirćeta. Napunit ću tegle sa vodom. Sirće nikako nemojte izostaviti jer se u kiseloj sredini ne razvija botuliza. Vrh tegle prebrisat ću sa sirćetom. I zatvorit ćemo sa čistim i novim poklopcima. Treba će mi jedna šerpa, na dno stavljam krpu i tegle stavljam u šerpu. Sipat ću vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa, kuvaću 3 sata. I nakon 3 sata kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. Kada se tegle ohlade, središnji deo poklopca mora utonuti. Tada ćete znati da je procedura uspela. I ovako pripremljene tegle čuvajte na tamnom i hladnom mestu do upotrebe. Ovako pripremljene mogu trajati godinama. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!